Entuzijazmom lokalnog stanovništva mesne zajednice Gradac, svi oni koji su početak lepog vremena i ceo letnji period proveli uz obalu kod nekadašnje kafane Dva cvancika, nakon duže pauze ponovo će moći da uživaju na ovom delu reke. Poplave su nanele veliku štetu plaži, ali do početka sezone, kako saznajemo, sve će biti vraćeno u prvobitno stanje. Teren za odbojku je već u fazi uređenja, a planirane su još neke finese koje će ambijentalno poboljšati kompletan utisak, ali i boravak. Mi smo uspeli da uz dogovor sa gradom obezbedimo pesak i čoveka sa frezom koji je prekopao, pošto je ovde ostao sloj peska, i da preko ovog starog peska stavimo novi pesak. Mreža za odbojku već postoji. Dodaćemo još jedan sadržaj, pošto dolazi dosta male dece sa roditeljima. Tamo u onom drugom delu prostora će biti isto prostor sa peskom gde će mala deca moći da se igraju. Biće sve pokošeno. Planiramo kante da postavimo isto uz dogovor sa javnim komunalnim preduzećem Vidrak. I to je nešto za početak. Mislim da će biti adekvatan skroz prostor za provođenje slobodnog vremena. I mi isto planiramo, pošto ćemo provoditi ovde dosta vremena vikendom, ovde je vikendom inače prepuno, da obnovimo tu branu i da se dobije malo viši nivo vode da bi moglo tu da bude lepo kupalište. I ova današnja akcija je manje više volonterska, jer od grada smo dobili određena sredstva i onda mi sami to radimo, nemamo majstore i radnike koje plaćamo, tako da je to neki volonterizam i neki zdrav duh koji mi pokušavamo već godinama da probudimo. I mogu reći da u mesnoj zajednici Gradac to pije vodu. Dešava se nešto i živi mesna zajednica i mislim da treba što više takvih akcija i po celom gradu biti. Uz početak uređenja ove celine planirani su dodaci koji će estetski ulepšati i Užičku ulicu. Za neku bližu budućnost planiramo da oživimo projekat koji je osmišljen pre par godina, da se uz Užičku ulicu postave kante za smeće i klupe koje su već postojeće obnove i postavljanje nekih novih klupa. I taj projekat će se zvati Šarene kante i klupe. I mislim da će taj projekat verovatno biti podržan od strane grada, ali mi ćemo konkurisati s tim projektom i kod ministarstva, tako da očekujemo da će to u nekoj skoroj budućnosti biti realizovano. Gračani su uz malu pomoć grada svojim angažovanjem dali primer kako treba svaka mesna zajednica da brine o svom okruženju, jer naše dvorište je naša slika.